Uleteo sam nogom. Proteklu noć u Zadruzi obeležio je dramatičan sukob Vladimira Tomovića i Marka Đedović. Tomović je nasrnuo na novinara kada je on provokativno govorio o njegovom pokojnom ocu. Kada se haos smirio, Tomović je o incidentu pričao u spavaćoj sobi sa Kristinom Golubovićem, kojemu je tom prilikom otkrio da je on žestoko povredio nogu u sveopšte metežu koje nastao u Beloj kući. Ja sam mislio da se sve vreme napolje od dobro iskulirajte, ovde možda se očekuje svakakve uvrede. Rekao sam ti, ti se brani, samo prezupčiš. Šta, neke stvari nisu vrede ni pomena kada odem odavde, rekao je Kristijan. Jesi li čuo što je on meni rekao i ponovio, pitao je Tomović. Ne, izvini, brati, ja sam vidio gužvu, ja sam skočio i ubio nogu, odvalio sam. Video sam da Davi Škarić, uopšte nisam čuo Đedovića, čuo sam da je to za Jovanu. Novinar da bi bio kao stražar mora da ima, rekao je Kristijan. Ja sam bio nekulturni, on je meni to rekao dva puta. Ovo je bilo direktno. Rekao mi da se ljubim sa osobom koja mi je jedan mrtvog oca. Miljana je to radila, neko ko je pametan može da kaže da imam dobre odnose koje mi psuje mrtvog roditelja. Meni nikad niko nije opsovao, krvi ću mu se napiti još jednom li mi pomene porodicu. Ja nikome porodicu ne diram, to su moje sveže rane, rekao je Vladimir. Jajoj majku, dodao je Kristijan. On ponavlja rečenicu, mene slobodno mogu da vode odavde, moja majka je živa, ti si rekao posle 10 minuta, izvini. On je bio dovoljno hrabar da ponovi to dva puta, opravdao se Tomović.